Gruppan Zaogai Smoky King Size Kito. Izvolite. A ja kao predsjednik futbolske sekcije moje zgrade izabrao bih samo one futbalere koji su perspektivni i koje mogu dobro da unovčim, prodajom susednu ili neko zgrada mesne zajednice. Da zaradim i ja neku kin. A ako nešto uradimo, uradimo, Bože moj. Zbog sveta, ako ne prođemo najbolje na tabeli. Važno je, znači, dobro unovčiti svoje znanje.